kada bi se ponedjeljak mogao nekako preskočiti, nekako je težak, tromi, svi tamo vamo, ali na svu sreću za ručak imamo jednu dobru jagnjetinu. Došlo je vrijeme da se može naći jagnjetina u ovoj novoj sezoni, tako da ćemo raditi jedno varivo. Za početak varivo, pa kasnije što bude. Jel? Prvo ćemo primiti trubaku osnovicu. Malo luka, malo mrkve. Sada ćemo primiti i jagnjetinu, prije nego što dođe na vatru. I ćemo nju začiniti. Dakle, dodat ćemo biber. Dodat ćemo sol. Crvenu papriku. I brašno. I sve ćemo to lagano izmiješati. Na ovaj način će biti dosta ukusnija. Imat ćemo već sos i računamo da je mlada pa će biti brzo i gotova. Sada lagano pržimo da fino porumeni sa svih strana. I sada ćemo dati još par sastojaka da ovo bude još ukusnije. Ovo ću papriku skroz nasitno nasickati. Dodat ću grašak. I sada ćemo dodati i krompir. Njega neću previše sitniti. Samo ćemo ga poredati preko. Dodati par začina i ostaviti lagano da se kuha. To je najbolje što možemo da uradimo. Usput ćemo ovo biti i prilog. Jedan ruzmarin. Bacimo samo ovako, možete ga izdati ako je potrebno. Ja, zaboravio sam i malo crnog vina. Soli. I sada lagano samo dodati vode. Neću puno kraja, nego samo da se fino ovako sve potopi. I sada nam za ovo treba možda nekih pola sata da se ovo fino ukrčka. To je to. Evo, ovo je gotovo, fino se ukrčkalo. Malo pešuna, malo pasiranog paradajza. I to je to. E pa ga, kako je to? Pravo. Kažu da se može na janjetinu staviti malo i kiselo vrhnje. Toliko od mene za danas. Vidimo se sutra. Prijatno.